Danas mislim da Pirot zaista treba da bude ponosan na ovaj događaj ili povod kojim smo se okupili. Ja sam, sticajem okolnosti, pre negde više, nešto više od godinu dana upoznao gospodina Đenadića. Povod možda i nije bio prijatan, bio je taj takozvani UPPR. Mučili smo se, sedeli smo jedni preko puta drugih, ali eto, dogovorili smo se, verovali smo jedni drugima, dali smo podršku onoliko koliko smo imali prostora i koliko se to ticalo nas za taj UPPR. I danas, godinu dana posle toga, kada su me pozvali da dođem, nisam mogao da verujem zašto me pozivaju. Zaista mi je srce puno. Želim vam da nastavite, da poštujete ono na što ste se kroz UPPR obavezali. To vas obavezuje da budete odgovorni, racionalni, da svoje poslovanje činite održivim, unapređujete i da sprovodeći UPPR smognete snage, uložite svoj novac za jednu ovakvu investiciju. To je zaista za poštovanje. I kad su ovakve stvari u pitanju, država zaista nema prava da nema sluha, da ne bude ovde i da ne daje podršku. Još jednom ja vam od srca čestitam, borite se, držite se, ja verujem u budućnost i Srbije, ja verujem i u budućnost Tigra. Hvala vam.